Mi smo već stručna služba uradila nacrt budžeta za narednu godinu. Poštovali smo budžetski kalendar, dali smo gradskom veću o roku. Oni su takođe na svojoj sednici razmatrali nacrt budžeta i vratili nam ga normalno nazad na doradu. Pa ćemo tako kada bude fiskalna strategija doneta i dato od strane Ministarstva finansija i uputstvo, revidirati isti. Tako da smo u nacrtu opredelili 1 000 000 dinara, vidjet ćemo sve u zavisnosti od projekta koji bude dobio najveći broj glasova i od visine potrebnih sredstava revidirati sigurno taj iznos. Kada ste već spomenuli korekciju budžeta, da li samo možemo da kažemo koliko iznosi u izvornom pogledu, kako se to kaže? Pa izvorni budžet je skoro 1 700 000, tačnije 1 681 000 000 dinara, to je predlog bez sobstvenih sredstava indirektnih korisnika, tome možemo da dodamo još 100 000 000 njihovih sobstvenih prihoda koji one ostvare na tržištu iz njihove izvorne delatnosti. Znači oko 1 700 000 i to je budžet koji je veći za 200-250 miliona u odnosu na izvorni budžet od prošle godine.